Samo ne izvlačim. A šta ti slušaš od muzike? Džez, rock, mislim dosta toga, ali to je onako, uglavnom šta kući sebi puštam. I neka elektro muzika, ali ne znam kako bi opisala, nije onaj techno, house, ništa od toga. Jel vam dosađuje? Da. Moramo da se naviknemo jednog dana kad budemo bili popularni, kad nas svuda budu snimali. Zavolimo kameru. Da. Ako nosiš reflektor u tašni, onako uvijek si pod savršenim svetlom.